Evo nas, počeli smo. Ajde, vajte mi. Čekaj, moram izaći. Odakle ti izaćiš? Iz igrice. Biće crna, biće crna slika na streamu, ali... Jebi ga, mora biti na streamu i napad je crna. Da ja to namestim, samo da uđemo i opet u igru, ako mi ne baguje sad, ceo desktop. Ja, sad će mi čekati 3 dana ovi. Nisam gluh. Sad ulazim, stiskam play now. Nego čekam da se učita, ovo sam ja divio. Stavio sam na low sve. Dok ovo učita, ja ovo nešto sam imao da uradim. Ajde, požuri. Aj. Ajde, bajte me. Evo kurac. Opet moraš, nije mi došlo. Jao, nemoj mi dati ove dvojicu, jao. Gdje mi dao ovu dvojicu keke i ovaj mikza? Jao, vrate. Jebi ga, Maris. E, sam morat ću... Počeli? Hvala kurac. Ovo me namistim. Najgora stvar je
kada vidiš herojku deku i to bude las. Barem da si mi keychain dao, bolji je. Ja sam dragon dobio, father i dovoljno mi to. Bar je to bio legendary dobar. Bar neki skin je dobar. Bar je dobar skin, ako dobijem pušku slučajno, kad završim level onako, znaš, pa dobije pomogu da ga metne, na primjer. Zato uvijek se to čuva, nikad se ono ne transformuje pa dobiješ kao random neki skin ili nešto. Znaš, ono customizu. Na moje karte one. Da, da. Sad dođem do 50 zpa, pa ću sutra opet 50. A da, da, može. Danas gotovo. Da, sutra ujutru, posle polja u 11, ne uveče. Ja te bukvalno ni ne slušam jer isključim mikrofon i gledam video od Izako Borsa. Što tvari je dekove. Spreman? Ode nacki. Opa! Gdje bacio lik? No. Au, brate, laglaš mi. Tamo vidio si ga. Ha, sam ga ubio s cijelo time. Uzmi mi ovaj moment za montažu pa da pošalješ. Čuo si. Gore. Nisam ga pidio. Zula kazandı. Nisam imao 90 stati. Lik ima vendetu, brat. Ja sam im dano stream potak. A ja, bo to po nama za sve. A dobro. Nemojte B. Kažem B, nemojte. Ja ću kempom bazu. Evo ga bacim. O, o, da! Lik ima vendetu. Mada. A što ti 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 te, bože sakle. Znaš što je dobro? Nightmare Collection deck, tu dobiješ skup, laser,
Mazali li se Lancer skin, sticker i keychain? Sve dobiješ za različite puške. Ono moram 200 bit rate. To je ona kloš. Gdje je? A, brat. Ubio si mjena kao na drugoj. Ulovi je, brat. Sad stilo. Bravo, kike. A meni lagu nešto, ne znam. Bomba kuruldu! Šta on nastalo ti? Pa izgleda da nisi stavio. A da. Zaboravio se. Gladio kazandu! Evo ga, sad sam stavio. Kažim da ja idem B. Mislim nema. A vidio ovog majmuna! Ne, možeš ovako da igraš 5-10, još mi je svi lagovi. A ne, ja mogu brate kad si dodao neke nubare ovde jebote. A bože, sad čuvaj. Alo, a meni lago ne znam. Zula kazandı. PS mi sad malo prepao na 6. A? FPS mi je jedan pa na 6. Ali mi zato ide do 56 maksimum. Bomba kuruldu! A da, lako je kad imaš dead. Čuć. Šnjoj. A de, brate? Vidio ovo. Gladio kazandu! Još 10-3, ovaj mi gubimo. Ovo je 10-3 umet, bož. Lik ima vendetu, prala ako mu je da nas ubi. Da, napiši se ti meni kurac. Iza leđa! Zula kazandu! Nisam ga ne vidio ni ja. Ajmo desno. Daj ti. Samo šetaj. Do kraja. A kažem šetaj do kraja. Ti pucaj, ja ću da snajpam. Ja sam snajper, ti si ja assault. Već ja izveđem iz izvuče ili šta. Ovi tvoji glupaci ne znam i koji ste shift. Zula kazandı!
Нам же на новой доджу проиграть. Мне какой-то знак дорог наш собрал. Мене ваш ранен. Не могу брать, не могу. И затем я из комплектия, майки. Ajde, barem da završimo. Staj se i ovako vredi. Ili to iza dupe tamo. Zula kazandı! Kaži da, da sam rekao da mu jebe mater. Al dečko igra s 590 i ubije. A. Bomba kuruldu. Ja ne gledam. Zula kazandı. Sad je tu. Jebem ga u usta, da ga... Jedan ide na... Jebote kroz zid! Zula kazandı! Eto, znao sam da jedan kroz zid, taj haker mamicom u maminu maminu pičku, da mu jebe maminu maminu. Ja ne mogu stvarno, ne znam se ko je veći haker ovdje. Enoga tamo. Snilu. Mene ubiješ, ja tebe ne mogu. E jedem ti mater više. Zula kazandı. Igri sve. Maçı kaybettin. Neću više igram s vama kompletno, nikad više u životu. E. Sad ću to tako da kažem. I tako ću i uraditi. Ja kad se kunem, ja to i uradim. A zna da ti se SL svodi na kompetitiv. Znaš šta? Dakle, nije SL, nećeš igrat. Bukvalno to. Energy for the dark fall. Joj. Joj, čak kompletiti randoma ne s vama. Dovedeš mi tu neke dva nupera. Jer me blokira, ne mogu da idem da brzo snajpam na levu stranu. Dok ne dođe do nas i mene ubije sa bombom. I baš zbog njega. Da je bacio bombu ja ispred njega, ja samo ga snajpam i bežim napred da mi ne bi eksplodirala bomba ispred mene. Igram na Refux Ma Camp. Zula, your game have so much bugs, my friends. Your fucking company is so fucking useless. That's my... Bukvalno nema smisla. Huh? Bukvalno nema smisla igrati i ovi... Kada je svako bolje u tebe, ne možeš da nađeš niko. Ovdje ti to, mogu ja da budem i bolje. Gdje sam ga to ti put. I incredible i svakka. Kada sam igrao što ti sviđa. Ja sam Mikiću ubio nekoliko puta. Dva puta možda.
Pa ti da, ti je ikon prvić, ja... Ili baš zato što sam ja ušao. Što znam da idem. Stvarno je gledaš. Snao čarima. Što je red. Ali je ružena incredible, vrati, to nema nigde. Microsoft Visual C++ Rotten 3 na 4 igramo, ej, 3 na 4 igramo. Ne, ne se. 3 na 4, 3 na 2. Da... Puj, given ti mater, izašla, krešala mi zula. Ubio jedan Bošnjaković. Kurs. I ja od dvojica gore. Lada mi krešao zvo. Gladio Kazandu! Snajperom ga Lada ubio. I to se sa Bora 12. Nije loša Bora. Krisio sam. Krisio sam jer sam dobio Viper scope za nju pa sam htio da isprobam. Ova dvojica su low, brate, 6 i ovo ima 3 HP, a ovo je 6. Bože, te šta, bi su šakicom, e. Galado, lik ubio. Oba dvojica u mog tima. Gledaj Zula, World Cup. Što gledaš? Zula World Cup, pre kad su igre proti We Make The Future. Future. Gledao sam već, znam da su ih pobedili. Sad mi je bukvalno kao da nisam ušao kompetiti. Odigrat ću jednom sam da vidim kako će biti. Bomba kuruldu! Jebe ti šotku! Gladio kazandı! Mrzim šotku! 3-0 je, ma maš u pičku mate, više neću stalno igrati kompletu. A šta, ti si ušao s vama ili s nekim igraš? S vama izgubim i sad 3 na 4 i izgubim isto. I to je neke nubare sigurno. 50%, 100% je to. Zula je nerealno. Zula je prvi? Nisam ja prvi igrač, ali ja digam bar malo na ovaj kurac. A Zula je bukvalno nerealna igrica. Toliko nerealnosti ima da to nije nerf. Jo, nerf jučkam. Čuti!
O, hvala kuću. Sula kazandı. Šta jesi ti rekao? Brat? Pa nije fair, da mi... Prvo od dan da igramo i onda mi kraša Zula i sad mi da refuge kamp koji preziram. Pa daj bre, se nosi iz glupe igrice. Dojci imam 4-6-8, jedan koristi kalaš, prasar majko moja, ovo ima dobar scope. Niko od njih nema upgradenu pušku. Upao sam s dva Balkanca, jo kako ću im da im psujem sve što mogu. Čuti! Čuti. Aj. Majko moja. A šta si se kriješ, brate, nubare? Lik u protivničkom timu ima plus 3 nož i plus 2 M-ku, brate, sve mi je jasno. Ide ovaj moj naš video. A si je red, a kura ćeš ti se služiti, taj sile makin. I sad ćemo se sad. Ja si bio tu kad smo igrali s onim Leonom? Da, i? Upao sam s njim sad u timu. Izgubit ću ti ovako inako. Na dva smo. Bomba kuruldu! Bož. Gladio kazandı. Au, da mu vidiš AWP, brate. Ako mu jebe mat. Iba ko ja gubim 4-1. Ja mi ništa ne napravim. Bravo, kad se zula bilo. Vodimo dva, vodimo jedan nula. Opa, ubio sam lika bombom. Jer stvarno mora ova strana igra da bude. Jer mora da bude. Pogodim lika u glavu i ona me on samo ubio. A ništa mu, a kuda ga nisam ništa uradio. Tačno sam ga u leđa pogodio kako kao da je pao i on se opet svodio i kao ubio me. Yeah. Igrica je pokvarena. Tako. Gladio kazandı. 5-2. Ja mogu morat ću ovo da završim. I da obišim Zulu više. Dobro je tu. MT lik igra sa DSR-om, pobija nas skoro sve. Četvora nas. Ne znam zašto koriste se prokati snajpe. Ja sam da reduzio jedan. Per, ovaj na 3 dana.
Dobro! Jebem ti mater. Šta je bilo? Baba mi seri. Bomba kuruldu! Ako sad ovo dvojica umru, svaka im čast. Ovo ima ko 1911, a ovo ima 1990, ako ovo iskupe, ovo ima Desert 1. Брат. Брате, я не мог дарен. Ну когда на ВК писала Баркета убил и стигни да баци бомбу и убью двоицу. Да он только может да ты укиня. Ты себе жертвуешь, дабы я убил двоицу буквально сада. И то испадне добро. Ja, ladno sam mi izgubio jarovima i ne mogu ništa. 5-4 je kod mene. Za koga? Za njih. Kod mene 2-1. Da mi poginuo 100 mil, ja 1-1. Sad sam ja sam. Opa! Ja sam izgubio manicom kereću. Ostao sam sam na dvojicu. A ja sam na trojicu pa čutim. 3 na 3 sad. Jer mi jedanim slučajno je za laptopu, moj internet otišao, pom pom put i tako dalje. Još jedan im je ostao. Ne mogu da veruje, kako zna, šta treba da puca. Čuti! Evo mi. Evo ga. Uspao sam nekako. Šta? Ubio sam ih sve. Sve sam. Lik išao pištoljem na mene, imao Glock 17 valjda. Dobro, Glock, malino kurac, taj tvoj Glock. Glock 17, brate, čisto govno, ništa ne može da uredi. A sad mi se pojaviš iza leđa. Bomba kuruldu! Zubiti kroz boks! Kroz ovaj kurac, ovi blokovi kako se zovu. Me ubiće, ubiše me čovjek, ladno. Sa 5.10. Wow, hack koriste, majke mi. Bomba in high vizi, gladio kazandu! Sada poslije ima brišem zubu, ne gledaj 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 gledaj. Nemoj da brišiš. Ma, brišem bre, manijem kurac. Šta ćeš da igraš Fortnite? Neću da igram ništa. Igrat ću Barbie. Pa skineš. Šta ćeš da igraš? Barbie ću igram. Možda mi to dobro, možda mi dobro to spada. U ruke. Hahahaha.
Barbie, možda bi to dobro spadao. Bomba kuruldu! Kako drugo da igra? Teletavisa možda. Možda. Uspjeli smo nekako da pobedimo. Opa, ena, otešli su nam u bazu. Ih sačekamo ovamo. Aha, znam gdje su otešli, znam. A ja sam gdje kazao 7-5. Vodim 14-8. Ja mislim ono kilove i koliko sam uro. 14-8. Jebem ti, što moraš da imaš plus 2 M-ku? Imam 8-1-5. Ja sve radim, brate. Bomba kuruldu! Sad čekao sam dvojice da mi odu u bazu. I onda... Sam ih sad čekao, da vratimo i ubio. Sam. Sula kazandı. 7-6. Mamu ti ja jebim. Ja ne mogu da veram. Sva mi se jedan pojavi za leđa. Pa daju. Ajde jedan na jedan kako treba. Retardi bolest. Ne znate drugačija su leđa da ozim. Buda vam... Dogde vam kom. Trku ovo. Da više ne zaigrate ovu igricu. Ma da. Ma da, ostalo mu 3 kilata. Možda mi ja. Kaže Kem, pa šta drugo radimo? I ko će u bazu da Kem? Bro, 7-7 druže. Ne mogu da verujem, puku sam ga u glavi ili nije umro. Ako ova dvojica umru, brate, ubit ću se. Ostali, jedan je pun... Obojice imaju pun health, ako umru od ovog lika, ali lik ima AWP sada. Ček samo. Nek se ubi. Gledaj, zaklo ga. Čuj samo malo. Jebemo, matri, snajperi, sve! Ovim sedom. Joj majko, oboje se trkli i ovom ostalo sami skelter. Joj životne. Evo čuti, molim te, druškane, druže, parec. Pajo, patak, kurac od palca napravljen. Recni mi kada da čuti. Pa uvek. Gledaj, izgledaj. Silom, nožem, običnim. Ladno. A
Idemo 3 na 2 sad, ja hvala kurcu, malo ja da završim kao bog. Ček. Evo, bomba sleđe, sleđe. Čut man, čut sad sasvim sam. Ime je Uca i Sine, sve to vam, Mr. Bina me kosti, Bože me oprosti. E, sad ti je 10:09, uskoro ti dolazi stat. Znam. Završeno, 9-8, ne smijem sad izgubim, ili idućem do 16, to ja ne volim. Ko još voli? Moj dalje. On voli, pokazujemo se alba na ekranu, gole sisu. Ne se vidi. Oh, hvala, kurko. Pobjeda. Prvi 21 kilo, ali na klasiku umro, jedan nas isti. Čekaj. Molim. Volim te golim. Evo points. Ajmo ljudi, otvaramo case. Malo. Pet. Da, opim deck jedan. Da se iznenadi. Sve plavo, oh my god. Joj bože. Dobijem Tommy Gun, Tactical Purple Laser, jaj kako glupost, bože sačuvaj, nikada bi to teo da dobijem. I White Wolf. Brate. Šta mi ovi moji rade? Šta ti rade? Te guze. 6-4, brat. Jibi ga. Nisam ti Kristo, nemaš pojma kako da se igra ova igrica, Irce. Imam brate Kičer za AWP i to Kosovo. Kakav je ovaj GT36 sa skinom, ovaj Blue i... Ja nemam reči. Lik dođe i samo jedan metak i u glavu me pogodi. Šta je više ovo? Ne znam, ali imam dobre skinove, ne zanima me brate više ništa. EU Pol, imam isto ovaj Delta Reflex i imam Viper Reflex za AK-47. Father PP, oh my god, mi to pištočić. Imao sam ja za Dragunovo, ne neki plavi skin, još neke, sam nešto malo card merge sam koristio. Šta je ovo? Dobar skin. Zigana. Još pištoj. E, ovdje ljudi moja se počelo. Fali mi još skup, fali mi sličica, ne sličica. Laser. Još. Ovo je malo, ovaj military skin za Bora 12 je seksi. Hiljad materijalna mi treba, nemam 150.000. Nemo, ovo tu treba 10.000. Ne može, 300. Ne može. 15. 80%. 100!
Capito. Bomba kuruldu! Bomba imha edildi. Zula kazandı. Я в свое время притча, знаешь, ты исключил. Завершил сам 24 с 10, 80 и 20 кубик. Я дай на двоицу. Увек че ме убить. Увек побие све ту, а лик, а не дефьюза. Ma non è mai ti vengono i soldi di retrodance. Bomba kuruldu! Bomba imha edildi. Zula kazandı. Даже не запускали, конечно, на стриме. Я тебя не убил, а если скажешь, все лайки, все, а кости я нови, бежаны, пучками, пучками, пучками. Убил я чисто 8-2, питаю на мало злика, и сада питаю люди, как они то спится. Так он поспится, а я бегом не спасибо, что это у меня. Так что вы, как он убил, я не пришел. Да, со 35 година, али не знам, брате, зашто увек губим я. Takvi probleme, brate, lepše, wow, sad je voda to ušao i započeo, ide samo. Zašta me ubila i ne znam zašto. Čekaj, čuti! Ne mogu da čutim. Dođa, to se gasi jako. Ko
Kako je retro da ovaj ima? Pustio ga ladno da planta. Gladio kazandu! Možda timuju, ko zna, reportuj ga, banuj ga odmah, ajde, banuj. Dve plante? Bomba kuruldu! Glad you win. Vlas sam šest, tako gubimo. Ovo ima, ovo je SNB bal 69 level, majko božija. I ja bih volio da sam 90 level. Bravo, Saša. Hvala da se kuro, osim. Ovo nije normalno, ladno ih pušta da lentaju, ali ih je odmah tu. Badar ga! Ne mogu, brako. Hvala Bogu. Saša ima 300. Zula kazandı. Joj, pašte se. Vlada, ne mogu da ubijem nikog, idim ja na... Ubij ga kad si noob. Ja, mogu ne ubiju. Ne mogu da vidim same sene bala ubijem. Gladio kazandı! Pazi se kad si na B, brate. Liga. Ti ćeš me. Welcome, goodbye guys. And welcome in this stream. I need to go, my dad love comes. At the next stream today, on tomorrow at 6 p.m. and see you later, bye.